Ja vam želim dobar dan i dobrodošli u vaš južniji deo Banata. Pa dobro. Vi ste onaj severniji. Da, ja sam onaj baš severniji, tako da, ali smo i jedni drugi istočno, tako da, istočno smo, da. Ove što su malo u zapadnijem delu Banata, oni su se malo... Mi smo nekako do granice ovamo. Mi smo pogranični, da. I to vi ste u prednosti što sad dobijate taj osmeh. Jesu, to sad počinje da se radi. Osmeh na veliko. Mi još čekamo na autoputu. Počinje da se radi od Sombora ka Kikindi i to uskoro počinje da se radi i to će značiti mnogo. Mislim, i Srednji Banat je sasvim solidno prošao, Zrenjanin dobio 2 autoputa, dakle to isto uskoro kreće da se radi, znači jedan ka Novom Sadu, drugi ka Beogradu. Tako je. Tako da u tom smislu nama tu, gledano iz naše perspektive, treba 2 obilaznice još oko Melanaca i oko Bašaida, a vi treba da izvučete neku magistralu vamo na Plandište i Sečanje, da se nakačete tu i onda imamo... Mada ne znam koliko je to vama interesantno gore da idete na sever. A što da ne? Pa približavamo narodnosti, nacije, različitosti. Ja u Vršac volim da dođem i to mi je jedan zaista od omiljenih gradova u Vojvodini, ne računajući Kikindu. Dakle, Vršac i Sombor, to su mi onako, dakle, krajnji jugoistok i krajnji severozapad. Dakle, baš ovako dijagonala. To mi je onako omiljeno, ne računajući Kikindu, ali zaista to će značiti. Ali ide i ta pruga od Pančeva preko Zrenjanina ka Kikindi, tako da će to isto u nas su nekako od tog pružnog koloseka, od pružnog puta isključili. Pa da, ali evo sad dolazim, vidim, nailazi voz, vuče 15 vagona, tako da nešto... Taj dolazi iz Rumunije. Ne znam odakle dolazi. Taj dolazi iz Rumunije, iz Temišvara, dolazi ovde na Vršačku stanicu, to se aranžira i šalje se po zemlji, nego nema vezu pružnu sa Zrenjaninom. A to su sve stvari kojima treba da razgovaramo za neki naredni period. Mi smo pokazali da umemo, znamo, hoćemo i možemo i sa druge strane, ukoliko budemo dobili podršku građana, to ćemo i raditi. Ono što je tu bitno, to je da, evo, što se te pruge tiče, to smo bi prošli put pričali, kad sam bio u prošloj kampanji, pre prošlih izbora, pa su tada bile one aktualne one priče, sjetit ćete se kako se u Vojvodini te pruge neke... demontiraju i tako dalje. U principu demontirali su pruge koje su mrtve, koje ne funkcionišu već IHH. I sada ćemo graditi nove, taj Pančevo, Zrenjanin, Beograd, Kikinda, to će ići 120 km na sat. Pa tako, nama treba u stvari savremena pruga i brža pruga. Tako, a ne da se vozimo širom. I sad kad sam u Kovačici bio i pita me voditeljka, kaže, pa jeste išli nekad tim vozom iz Pančeva do Kikinde, ovim sada što ide i sada se obraćamo, rekao, jesam jednom, pa sam izašao na pogrešnoj stanici, ali stigneš voz, potrčiš malo, uđeš unutra. Pa da, 30-40 km, toliko može čovjek da potrči. Pa da, kad kreće malo je ispori, tako da... Ja sam rešio da danas mi pričamo ovako sasvim drugačije od klasičnih priča, predizbornih. Ja sam... Iskreno, izvinite, kod vas je uvek drugačije, tako da ja sam već spreman da napravimo jednu onako, našu banatsku razonodu. Banatsko široko. Jednom kad sam rekao, što ste tako protiv nas iz Banata, mi smo tako široki, on mi odgovori, jeste, ali ste zato plitki. Ne idemo toliko u širinu, ne idemo i u dubinu. Duboko umni, plitko umni, što kažu. Evo, ja sam juče samo, dakle, iz novina, isekao nekoliko naslova interesantnih, dnevno možda se seče koliko hoćete i da se biraju. Vama ne treba šlagvort. Vi u Skupštini imate šlagvorta dosta od ovih ljudi iz opozicije kojima odgovarate tog časa. Jeste vi spremni na to već? Ili imate neke saradnike koji istražuju neke teme i dileme, ili vi to tako radite? Većinu stvari sam spreman, nemam neki, to smo već pitali nekoliko puta, ima neki tim koji mi to šalju, ne. Ali dosta stvari pamtim još iz nekog ranijeg vremena i upoređujete. A sa druge strane, malo i ja sad, ajde, kao i vi što malo neformalnije i drugačije vodite, tako ja malo drugačije odgovaram u odnosu na one stereotipe političke.
Ali ono što jeste samo bio problem stvarno, to je da smo imali stvarno neke scene koje su nezabeležene i to baš da nasrću na predsjednika Republike, na predsjednicu vlade. 3 puta su mene pokušali preskakali klupe da me biju, 2 puta me pretili šamaranjem, tako da imali smo svašta. Ali u svakom slučaju ono što jeste činjenica to je da su nažalost svi ti ljudi koji su pravili te incidente posle dobijali medijsku podršku i medijsku pažnju. Među njima i vaša sugrađanka Dragana Rakić. Dakle, koja je posle u restoranu drugim ljudima iz opozicije po kom je kriv, malo napraviš cirkus, pa te zovu u svoju emisiju. Ona postala heroina otpora Vučićevom režimu zato što ustala sama ničem izazvana i vikala 15 minuta na svega koga jeste, i lupala o klupu i šta ja znam. Ako je to ali oni od političke scene prave freak show. I tu ima jedan dobar primjer. Mi smo imali raspravu o pravosudnim zakonima. I jedan poslanik upravo te stranke je podneo čitav niz amandmana, više stotina amandmana. Neki amandmani su bili ispravljanje pravopisnih grešaka, zapeta, ali to znači da je sve pročitao. Dobro, i to nije loše. Jer ne može podnese amandman da nije dobro napisana reč ako nije čitao. Tako je. Prema tome pročitao sve, podneo više stotina amandmana, branio te amandmane do duboko u noć i niko o njemu nije napisao ništa pozitivno i nema ga na ovoj listi sada. Zato što je normalna procedura. A ko je prvi među njima? Onaj koji je na istoj toj sednici legao pod klupu, iskočio i rekao: aha, Orliću, kako sam te nasamario, ti si mislio da sam ja izašao, a ja sam tu. On je ostao. Dakle, oni traže klovnove, oni ne traže ozbiljne političare. I tako da tu je ono što je meni samo bilo krivo, što sam par puta sam sebi dozvolio da malo zaličim na njih i to ću se truditi u budućnosti da ne radim. Jer sam neke stvari morao da uradim, neke stvari nisam morao da uradim. Moralo je... u magnovenju to... Ne, nije to. A nije? Vrlo svesno. Vi kad imate siledžije sa ulice, da ne kažem uličare, među njima ima i toga, taj mora da osjeti da ga se niko ne plaši i da jednostavno neće naići na povlačenje. Jer znate i sami kako to funkcioniše na ulici. Vi ako krenete onima koji vas maltretiraju, koji vam uzimaju novac za užinu, da im date danas dinar, sutra će da traže 5, preko sutra 10 i to nema kraja. Dakle, oni moraju da shvate da su naišli na tvrdo i u tom smislu su oni vrlo dobro shvatili gde su došli, da im neće biti prijatno kad uđe u tu salu da lupi. Zato je jedan čovjek u politici napisao, ili pitao već, da li su poslanici narodni ili stranački? Ajde da to definišemo. To je interesantno. Odlično pitanje, ali poslanici su narodni, ali vidite kako to funkcioniše. Mi izlazimo na izbor sa nekakvim programom i za taj program dobijamo podršku građana. Nas neka stranka predloži, a onda narod glasa za te programe. I onda mi treba da sprovedemo programe za koje smo dobili, ta stranka, lista, u ovom slučaju lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, dakle, će dobiti određene glasove i moje je da se borim u toj kampanji, odnosno za te glasove, a posle kampanje u Skupštini za provođenje te politike. I to je to. Što kaže Vučić, uradili smo mnogo, potrebno je više i brže za budućnost u koju verujemo. Apsolutno, tako da nastavljamo dalje. To je to što sledi. Tako je, i u tom smislu mi smo dužni da zastupamo onu politiku koja je na izborima podržana, dakle ne možemo da sad to... A sad, ono što mene iritira u celoj priči, vezano za to da li je nešto stranačko ili nije stranačko, to je ta jedna degradacija stranačkog života generalno u javnosti, u medijima, u velikom broju medija, da su stranke nešto gadno, nešto preljivo. Vi kad imate nekoga ko hoće da kaže kako je on nešto naročito pametan, objektivan i tako da, on kaže, ja nisam član nijedne stranke. To je prva rečenica. A šta ti to čini izuzetnim? Još te nešto čini izuzetnim, to što nisi član nijedne stranke. Dakle, da li je neko član stranke ili nije član stranke, to je druga stvar. Ali, dakle, stranke su temeljna institucija jednog demokratskog sistema. Bez stranaka nema demokratije. Kako onda, jesmo narodni? Pa šta to znači? Šta smo sad na livadi ovde da se okupljamo po Banatu i da onda biramo poslanike, a ne preko stranaka? Pa stranke su... Mora organizovano da se to radi. Jer kako je Slobodan Jovanović govorio, zadatak političke stranke je da izluči opštu volju. Dakle, da kaže šta je ono što ljudi misle. Da sabere i da... Ljude koji na isti način razmišljaju u određenom procentu. I kaže, evo, ovi misle ovako, ima ih toliko. Ovi misle ovako, ima ih toliko. I to je poenta. Tako da vi morate imati i taj odnos prema stranci. Zašto? Pa nisam ja sam sebe kandidovao, nego me kandidovala stranka. A čak i da je ona priča, kad bi išli na ime, sve bi bilo drugačije. Pa ne bi. Ko bi ti platio kampanju? Ko bi ti obezbedio aktiviste? Ko bi ti radio? Sve bi sam radio. Ja kad sam
jednom prilikom bio u kampanji u Britaniji, davno je to bilo, to je bilo kao neka saradnja političkih stranaka, i tamo, dakle, onaj čovjek što je radio, pa da, ali taj čovjek je svaki letak potpisao, da ga je on platio, koga je platio i tako dalje. Tako da on je svoje pare uložio u kampanju i on može da priča ko je vlasnik mandata i tako dalje. A ovdje kod nas sve ti stranka odradi, a onda si ti kao vlasnik nečega. Pa čega si ti vlasnik? I iste pare su dobili i oni koji će biti ispod cenzusa sad za kampanju i oni koji će biti preko cenzusa. To je prvi deo. Prvi deo novca se isplaćuje u određenom procentu, dakle svima jednako. Dobro. A drugi deo novca se raspoređuje prema broju mandata. A je li? Da, prema broju mandata. Tako je. Pa dobro, da narod zna da... Da, nije uranilovka, nije svima isto. Da. Ali ovo je opet pre izbora, da opet kaže se da su svi imali iste uslove, svi su dobili jednaku sumu na početku. Da, na startu i rezultat je posle 17. decembra, kad oni već sad najavljuju nekakve proteste, najavljuju nekakav haos, pa neće poštovati rezultate izbora. Pa mene to čudi. Jer oni sve vreme govore da će da pobede, valjda ne da protestuju protiv sopstvene pobede, ne razumem. Jer mi smo imali jednu situaciju u Skupštini, ova poslednja sednica kad je bila. I oni su svaki svoj govor počinjali i završavali, od 18. će da svane sunce u Srbiji, od 18. vi gubite vlast, od 18. ćemo sve da strpamo u zatvor. Ja kažem dobro, u redu, sve vas razumem. Ajde sad ovako. Ko od vas će da garantuje svojom političkom karijerom da će to da se desi? I ko od vas će da kaže, ako se to ne bude desilo, ja više nisam u politici. Šta onda, da. Muk, niko. I onda su sve da kaže, aj ti garantuj. Ako se ne desi, da mi izgubimo izbore, da vi napravite vladu i tako dalje, ja tog momenta napuštam politiku, prestajem aktivno baviti politikom, zato... A u to ste se zarekli. Ja sam bio veoma medijski eksponiran, pojavljivao sam se, prihvatam svoju odgovornost za rezultat, ja se sklanjam da dođe neko drugi, neko bolji. A oni gube izbore 10 godina, 12 godina gube izbore i niko se ne sklanja. Ne pada im na pamet da kažu, ajde nekog drugog da stavim. I oni su već viđeni, isti ljudi, da. Kaže, neki novi se pojavljuju. Ja ni jednog novog nisam to sreo. I kad se pojavi, jedan je bio u opštini nešto, drugi su bili u ministarstvima, u pokrajini. Svi su bili u nekoj varijanti. Ta lista, dakle, vodio Đilas koji je bio direktor Nacionalne narodne kancelarije predsjednika Tadića, bio je ministar u vladi Koštunice i bio je gradonačelnik Beograda. Marinika Tepić bila pokrajinska sekretarka, Miroslav Aleksić bio predsjednik opštine. Svi bili. Svi pokazali šta znaju. I sad, šta, ako mi smo sad novi, bit ćemo bolji nego što smo bili. Pa neće, bit će isti. I sa istim, kako da kažem, isti pedigre. Sve je isto zapravo. Nemaju, oni to sad neke nove ljude kao predlažu, počinju da insinuiraju, počinju da manipulišu sa tim nekim novim mlađim kadrovima i šta ja znam, koji izvlače tako, a ne znaš ni ko je ni šta i onda se ispostavi, vi malo pročeprkate pa vidite ko je i šta je. Ispodne da naš kadar. Pa bilo je to stvarno sad na početku, ovo kad je, na početku kampanje, kada su objavili za Obradovića, i onda sam ja objavio sliku on čovjek bio pomoćnik ministra, nije on bio bilo šta. Dakle, bio pomoćnik ministra, kaže, novo lice, upravo ta priča, novo lice, neokaljan, nikad u politici, on se pojavlja, kandidat za gradonačelnika Beograda, on je da nije nov, on je nov ko rosa u podne, bio kandidat za odbornika 2007. On je iskusan čovjek, jedino što je iskusan. 2004. bio kandidat za odbornika u DSS-u, posle toga bio kod Nenada Popovića, pa bio pomoćnik ministra, čovjek bio ozbiljno angažovan politički kakvino. Sad to što je on njima prećutao pola biografije, i pola života, to nismo mi krivi. To ne znači da je nov, nego da je prećutan. Da. Prećutali su mnogi i mnogi su se u stvari tu pokušali da se operu od prošlosti. Pa mislim što je ostali do kraja. Ali vidite kako oni to pranje sprovode. Oni provode pranje od prošlosti tako što uopšte ne pričaju o onome što je bilo, dakle ne pričaju o svojim rezultatima. Jer kako bi sada, u principu, mi smo svi na neki način bili na vlasti, na ovaj i onaj način, svi su učestvovali direktno, indirektno, neki tada, neki preko nevladinih organizacija, pa bili finansirani, neki ovako, neki onako, ali svi su negde bili. Sad, šta bi bilo normalno u ovoj situaciji? Da mi kažemo, mi smo izgradili za poslednjih 9 godina 147
bolnica, kliničkih centara, renovirali, popravili, sredili, dakle, izgradili novih 147. Koliko ste vi? Sad je bilo, oni su 0, inače. Ali da bi normalna tu nema upoređivanja. Nema, ali bi bilo dobro da mi sada kažemo, mi smo ovako, a vi ste ovako. Da kaže, vi ste izgradili ovu prugu, mi smo izgradili onu prugu, vidite kako naša pruga bolje. Mi se sami sa sobom poredimo. Mi poredimo prugu koju je Vučić izgradio 2020. sa prugom koju je opet Vučić izgradio 2016. Mi samo to možemo da poredimo, jer oni nisu radili ništa. Jer, koja je tu poenta? Nema dovoljno para za sve. Vi možete da birate ili pare za konkretne projekte i narod, ili pare za firme. Oni su izabrali pare za svoje firme. Naravno. I 619 miliona evra i kaže, ponosi se, kaže Đilas time što su njegove firme zaradile 619 miliona evra. Sad, ja ne vidim šta je tu za ponos. Prvo, nisi tu zaradio tako što si bio, izborio se na tržištu, nego si bio u vlasti pa si zlopotrebio tu poziciju da te pare zarađuješ. Da budeš. Tako je. 2, nisi ti te pare zaradio u vreme kada je Srbiji išlo dobro. Ti si to zaradio u vreme kada je Srbija propadala, kad se ljude otpuštao, kad su fabrike zatvarane, a ti zaradio 619 miliona evra. Šta je tu? Čime se ponosiš, pobogu čoveče? A drugo, kad pogledate te njegove bilanse i te što je on prijavljivao APR, dakle to vam je ovako na početku, a ovako na kraju njegovog mandata. Dakle, na početku ne postoji neke smešne cifre, a onda odjednom streloviti rast u momentu kada je postao prvo direktor nacionalne kancelarije, a kasnije ministar. Da je iskoristio položaj. U principu da. Mislim, poenta u tome da kada takvu jednu situaciju imate i kada to možete jedino da ponudite kao rezultat, onda ne možete da pričate o rezultatima. Jer mi kažemo, mi smo uradili prugu, a on 619 miliona evra. Mi izgradili bolnicu, on 619 miliona evra. I sad šta je tu problem? Što oni, zbog toga što ne mogu da promovišu svoje rezultate, se bave mržnjom, nepatvorenom mržnjom koju emituju sa svih svojih kanala. Ljudi su shvatili, ma najsreća njihova što oni nisu nešto ni gledani, ni čitani, mislim, bez obzira da li su tajkunski ili protiv, imaju neku drugu firmu, nije važno, ali valjda narod može da uporedi. Kakva mu je bolnica danas, evo vaša Kikitska, na primjer, i naša kako je opremljena, ili šta ja znam, bolnice novo izgrađene, pa narodu je to najvažnije. Da ima gde da se leči, da ima šta da kupi, tako da rafovi ne budu prazni u prodavnicama i da normalno živi, da ima benzina, da ima topline u stanu i šta mu treba još. Mislim da smo mnogo toga postigli, a ja pozivam stvarno građane da gledaju rezultate. Da zanemare sve što političari kažu. Neka sami pogledaju samo rezultate. I jednu i drugu stranu. To su objektivni pokazatelji. Tako je. Surovi, hladni, bez ikakvih emocija, bez ikakve pristrasnosti, bez ikakve subjektivnosti. Bukvalno samo kažete, mi 147 bolnica, domova zdravlja, objekata u zdravstvu, oni 0. Što to govori? Kako će onaj, ko za 10 godina vlasti ili 12 godina vlasti, nije uradio ništa u tom smislu? Kako očekujete da on uradi nešto u periodu 2023-2027? Kako će? Šta je pokazatelj, šta je garant da će on to uradi? Garant. On nema garanciju osim onog što je on stavio u želju. Vi kada se pojavljuju kompanije na nekim nabavkama vamo i tamo, on mora da donese neke reference, da onaj ko mu daje posao, na kraju krajeva, kada tražite keramičara za kod kuće ili molera ili automehaničara, pa pitate kolegu, prijatelja, ili vam radio nekada da vidimo kako je uradio i tako dalje. Znači, mora neke reference da imaš. Po preporuci. Pa da. A koje oni reference imaju? Sve ima 0 ali oni apstrahuju te rezultate. Oni ni 1 kilometar puta, autoputa, ni 1 kilometar železničkog sokola ne pominju. Kao da to ne postoji. Da, bukvalno. To su oni, bukvalno. to ih je neko naučio da tako... Prećute kao da nije ni... Ja ne znam da li su oni ljudi koji žive u Srbiji. Da li oni, pa i oni to koriste, Beograd na vodi, sad su se oni najviše tamo naselili. Što kaže predsjednik Vučić, ja sad ne smijem da odem u taj Beograd na vodi, koliko je njihovih se tamo naselilo, koji su pljuvali me zbog toga što treba da se gradi Beograd na vodi. Sad njima to najzanimljiviji predmet. Pa oni finansijski mogu tamo da se usele. Nisu tamo jeftini stanovi, a sa druge strane to pokazuje koliki su licemeri. Dakle, otišli su baš tamo gde su najviše pljuvali. Pa zašto kad ne valja? Pa su rekli tonu zgrade, ne valjaju temelji, ulazi voda, pa ste ludi, šta ćete tamo onda?
ali očigledno su našli. Uvek nađu neki prirodni element da, sad su skoro opet ovi traktoristi koji, ko su oni zapravo? Pa to su politički aktivisti. Politički aktivisti koje je neko pozvao i rekao sada pravite haos. Ali što pred izborom uvek? Pa zato što sada treba napraviti što više tih šumova da bi se tako je, i da se napravi jedan potpuni haos, da ljudi koji ne prate to, kako smo, mislite, štrajkuju ovi, štrajkuju oni, ovi ne idu na posao, ovi se bune i tako da. 97% stvari koje su potpisane u maju, čini se u maju, kad su već bili ti ispunjene. I pogledajte dalje licemerje to, pogledajte to, završili su svoje radove. Da, taman. I sad, imaju vremena. Sad imaju vremena viška, pa sad ćemo da blokiramo ljude da mogu da prolaze. Treća stvar, blokiraju ljude kad idu, pošto oni ne blokiraju ujutru u 6 sati. Pa da, kad idu na posao ljudi. Ljudi odu na posao, a onda ne mogu da se vrate kući, kad treba da decu vode, da idu po njih u škole, da odu u... Tako je, kad imaju svoje privatne obaveze, naravno. Ti meni ne daš da se ja vratim kući. Zašto? Zato što ti... Ograničaš mi slobodu. To je strašno. Ali kako to rade lepo Englezi, kako to rade Francuzi, rasteruju, idu sa kerovima na njih. Šteta bi bilo, ono je, kad ja juče prolazim kroz Požarevac i na ulazu u Požarevac su se oni sklonili pored puta. A šta stoje u zasipu? Ne, čak ja mislim da oni nisu blokirali uopšte, ja mislim da su njihovi samo izašli kao na protest, samo kao da podrže. Ne, ovdje odavde, to su politički aktivi, sve Đilasovi, znamo tačno, ne živimo mi u Njujorku da se ljudi ne poznaju, znate tačno ko je kad od koga dobio i šta. I šta je sad tu problem? Ja prolazim i gledam, Klas, John Deere, najskuplje mašine. Što ste normalni, i onda se pojave neki manji traktori, tu neke znam, neke ne znam marke, neki Belorus. Ali su svi novi. Nema Belarus 52 iz 65. To nema. Ali kažu ovako, to smo mi sve jadni uzeli na kredit i koliko ćemo mi isplaćivati dugo taj kredit, zato država treba da nam pomogne. Ne, nego je tu malo drugi problem. Znate šta je tu problem? Problem je u tome što su neki od njih se malo igrali berze i rade berzanskim robama, kao što su žitarice, kao što je kukuruz, kao što je... Vi to ne možete, dakle, neko drugi u odnosu na tržište određuje cene. I šta se sad dešava? Prošle godine kukuruz bio, M nije rodio i bila mu jako visoka cena, ove godine su mnogo više verovatno posejali i drugo, pustila je Ukrajina određene količine, puštene su odande i imamo zbog toga pad cene. A neko se igrao pa i od prošle godine držao i žito i kukuruz, nije hteo da prodaje i onda sada vidi koliko gubi i sad njima se ne isplati i šta će sada da bude, sad će da nastradaju. I sad država će to da nadoknadi. Sad, znate šta je to? To je varijanta, odemo nas dvojica sada u kazino i potrošimo 3 plate unapred ili godinu dana unapred i onda blokiramo put da nam država vrati što mi nismo pogodili boju na ruletu. Što smo izgubili, privatno što smo izgubili. To je to. Oni su se kockali. Pa gde je zadrugarstvo to? Što se zadrugarstvo... Pa oni jedni drugi ne mogu očima da gledaju. Oni su jedni drugima takva konkurencija, toliko se mrze, pa oni ne mogu da naprave ne zadrugu, oni ne mogu da naprave. Dakle, da se udruže, da naprave silose, da naprave zaledne sisteme, prerađivačke kapacitete, nego... Da ne budu sirovinaši. Ne, nego samo proizvode sirovinu i očekuju od toga, pritom, ajde da ne budemo i mi sada da se pravimo naivno. U kakvim kućama žive, kakva kola voze, koliko stanova imaju po Beogradu, po Novom Sadu. Dakle, ako ne kupim za godinu dana rada, koliko stotina i hiljada hektara zemlje rada? Dakle, pa nije. I država im izlazi u susret, jer hoćemo da stvarno smatramo da je poljoprivreda strateška grana. I pokušava, budžet će biti 114 milijardi, to je milijarda evra će biti budžet za poljoprivredu za sledeću godinu. Milijarda evra. To su te subvencije i ulaganja u... I onda neko kaže, ne, mi ćemo da blokiramo i tako dalje. Pa nemojte, pa stvarno nema smisla. Pa i sad su dobili sve. Dobili je, pokazuje i ova ministarka. Kaže, evo ljudi... Pazite vi što oni traže. Kaže da se prestane progon onih kojima se porede, kaže, katastarske parcele sa snimcima iz vagona. Šumama. Šume, kuće. A kako su se dosetili? Kuće, pa... Dobro što se. Pa jeste, samo što... Ali država je reagovala na vreme. Ali šta je ludilo? Što država kaže, ok, samo ćemo da vas skinemo. Niko neće ti piše krivičnu prijavu, to je prevara.
Niko neće piše krivičnu prijavu, niko neće tera u zatvor, neće te povlači po sudovima, ali više ne možeš dobiti subvenciju na kuću kao da je njiva. Stvarno nema smisla. A oni kažu, ne, to ima da prekinete, ima ponovo da isplaćujete subvencije za šume kao da su oranice i kao da je... Pa mislim, suludo. I ima da vam blokiramo put dok ne date ponovo da možemo da otimamo od države na ono što nemamo. Druga stvar, zaoraše, brate, sve živo. Zaorali puteve, uz put nema više onog puta. Nema kolskog puta. Asfalt ko Kraljević Marko. Kolski pute, ima njivu ovde, obe su moje njive, on zaore i poljski, jatarski put. Čekajte, bre ljudi. I na sve je to, neko okreće glavu, ćuti, guta, gleda, ajde da se nekako, da se pogura, da se... To mora da se ipak jednog dana sankcioniše. Pa u jednom momentu će morati, ali u svakom slučaju ono što jeste, kažem, ovo sada apsolutno nema nikakvog smisla. Mislim da ni ono onda nije imalo smisla, jer bilo kakva blokada, po mom sudu je apsolutno besmisleno, ti terorišeš druge ljude. Ma po sudu običnog čoveka koji... Nas terorišu i nas maltretiraju milioneri. Dakle, kad vi pogledate mehanizaciju, kad pogledate kola, kad pogledate automobile, kad pogledate, dakle... Kuće, okućnice, šta radite vi ljudi? Koliko vredi ta zemlja? Koliko imaju zemlje u vlasništvu, na ime? I ne kažem, neka imaju više, ali mi je stvarno strašno da me ljudi koji bi se Dunđerski postideo kad bi ih video, vratio bi se u grob posramljen i rekao ja sam sitna riba pljuckavica za ove. I sad oni su nešto nezadovoljni, oni nešto blokiraju. Upravo takvi. Ovi srednji, takozvani ratari, rade, da, završavaju posao. A sad ja vas pitam, hoćemo vi i ja da blokiramo puteve, da ne mogu da idu u njivu, recimo kad budu trebali da krenu na proleće i da kažemo zašto? Pa zato što iznosite blato na asfalt. Zato što ginu ljudi zbog vaših mašina, zato što niste osvetljeni, zato što ovo, zato što... Država napravila otresišta, napravila sve, on ovako, ja sam juče prošao pored jednog ovako busena. Ja vam kažem. Da ga nisam video, otišao bi dođevo. Ali to, ajde... Oni su bahati. Pa nisu svi. Ne možemo govoriti, ne možemo generalno. Ali, zašto neće da gledaju samo malo koliko država se trudi i koliko im gleda kroz prste za mnoge stvari? I nisu oni više neko. Ja ne znam ko ih laže. Nisu oni više neko ko ubira simpatije ljudi. A ne znam ko ih laže... Pa laže i Dragan Đilas koji ih je organizovao i koji im je rekao to da rade. Ali ono što je meni samo tu... Pa naša isto sugrađanka otišla da poziva na Vlajkovačkom mostu da se pravi blokada. Ode, ko je ona u stvari? Je li ona još narodni poslanik? Jeste, dok ne dođu novi. Pa jesmo, ali dok ne dođu novi... Aha, znači... Vi ste zaštićena klasa. Ali odlično što ste ovo rekli, jer to pokazuje ko to u stvari organizuje. Da tu nema nikakve, jer vidite da je stvarno teška situacija, da je stvarno to sve tako ko što oni govore. Pa to bi bilo blokirano, izašao bi narod sam. Nema šta da je, oni blokirali u 3 mesta, 4 mesta, ja se vozim kroz Južni Banat danas, evo dan. Pa rade ljudi u Ataru, traktorima, rade ljudi, imaju još posla, nisu pozavršavali. Da, lepo vreme koriste. Lepo vreme da se iskoriste vreme. Ovi dokoni završili svoje i sad mogu kako hoće. Pa čekajte bre malo, pa ne živite samo vi u ovoj zemlji. Tako da, kako bih vam rekao... Mi jesmo, kako da kažem, poljoprivredni kraj i... Ma nesporno je. I poljoprivreda jeste strateška grana, ne može. To je, i pokazujemo delima da to stvarno mislimo. Opet vam kažem, sljedeće godine skoro 1 milijardu evra budžet za poljoprivredu. Ljudi, to nije bilo nikad. Da, ali je istovremeno, paralelno, i zdravstvo opremljeno, napredovalo. Koliko? Ja nisam mogao prosto da izbrojim. Vučić dobro poznaje geografiju i svaki zaselak tamo i Prtinu, svaku, onaj kozji put. Nisam mogao da pobrojim, ja sam mislio da je to statistika koja malo preuveličava stvari i donosi rezultate samo da bi se vidio. Nisam mogao da pobrojim te nove fabrike samo, koliko ih je dignuto. Da li je to pogon ili fabrika velika? Opet vam to, ja ne volim... Šta to znači? Taj Švaba je imao u pozitivnom smislu. Imao je taj Vršački hemofarm kao uzor. I ljudi vidjeli da je to sigurnost, da je to kvalitet, da je to vrednoća naroda, da je to pamet, sopstvena. Ne mora on da uvozi svoje stručnjake da bi učili naše ovdje. I to je bio ovako lakmusov nekakav papir i sad lepo svi
uložili. I šta fali? Uložili istom tom Vučiću koga na političkoj sceni baš ne simpatiš. Pa dobro, to je sad, posao je posao, a družba je družba, da. Imamo mi dobre odnose sa Nemačkom, ali imaju oni svoje kao država velika i snažna, imaju svoje interese koje su nekad kosa sa našim. Ali što se tiče ovoga što ste rekli koliko to je fabrika, pa kad vam kažem da je zaposleno 500.000 ljudi. A gde je ti 500.000 sad bilo? Šta su nezaposleni? Oni koji su... I to na manji broj stanovnika. Dakle, bilo je 2.100.000 zaposlenih 2001. Pa su podigli malo, a onda spustili na 1.800.000 da bismo mi danas imali 2.300.000. A oni su tada u međuvremenu, dakle, otpustili sve živo, dakle, 500.000 ljudi ostalo bez posla. Dakle, i došlo na te i onda su mi vratili, ali na manji broj stanovnika 2.300.000 zaposlenih. To je ogroman broj, to je ogroman skok. I to vam pokazuje snaga. Ali vam to daje odgovor na pitanje odakle te fabrike i da li te fabrike postoje. Pa postoje. Pa očigledno da plaćaju nekakav porez. Jel Brose beše u Pančevu? Brose, kako se zove fabrika? Brose. Sad, neko vam objašnjava da to ne postoji. Da nek dođe da vidi. I da je to valjda, da smo to mi izmislili, da smo umislili, da smo napravili u Photoshopu, pa kao nalepili tamo. Ali znate šta je problem? Što ljudi idu u taj Photoshop svaki dan, ljudi idu u tu fabriku svaki dan, zarađuju dobre plate. Znači, i vršati... I koliko još ima temelja za nove? Ima. Da, to nisu Potemkinova sela. Nisu zato što... To se vidi. Ali to vam je taj krug. Dakle, putevi, pruge, kao komunikacije koje su važne za investitora, oni traže da budu pored puta, pored pruge. I čak im nije više toliko ni važno da bude samo taj koridor 10, naravno to im je omiljeno, to im je super, ali da se urade puteve. Evo Linglong je došao u Zrenjanin, ali su tražili 2 autoputa, jer oni proizvode toliku količinu, to mora da ide na aerodrom, to mora da ide negde da se plasira. Ne može to da... Što kaže, dnevno mora da se isporuči. Dnevno da izlazi ne znam koliko kamiona. To je grad. To nije fabrika, to je grad u gradu. To je strašno izgleda, onako, baš ogromno. Ali, hoću da kažem drugu stvar. To je nešto na što mi nismo navikli do sad. Uradite puteve, otvorite pogone i fabrike, zaposlite ljude, ti ljudi zarađuju platu, plaćaju porez, troše taj novac za neke stvari. Fabrika sama po sebi plaća neke poreze i tako dalje. Posle toga, opet se te novac vraća u budžet, vi opet ulažete i gradite. I to se oplođuje. I onda, i zato što je ta ekonomija ojačala, zato mogu da se sređuju bolnice, zato ima za ovo jednokratna pomoć za penzionere, jednokratna pomoć za majke sa decom, jednokratna pomoć za studente. To nikad nije bilo. Pa nije, zato što nije bilo novca. Ali opet vam kažem, ne može i 619 miliona i to. Ne može jedno i drugo. Ili ćemo da dajemo narodu i da narod živi bolje, bilo kroz put, bolnicu, neke aparate ili tako, ili za firme. To se ne računa, to se računa kao normalno. Ali nismo mi imali taj standard. To je problem što se na dobro se brzo navikne, a loše se brzo zaboravi. I čovjek jednostavno zaboravi kako je bilo kad je bilo teško, zato što jednostavno nekako to je vjerojatno i psihologija, ja nisam za to stručnjak, ali mi se čini da je to jednostavno da čovjek onako potisne onako one neke ružne stvari kad je bilo teško, kad je bilo mučno, a ovo što je lepo, danas mi je super, sutra dan mi je već onako, preko sutra mi je to već normala i to jednostavno funkcioniše kao da je uvek tako bilo. Potisnimo, ali ne zaboravljamo. Pa jeste, ali je tu... Nemamo baš zaboraviti, nismo sklerotični. Ali jeste zato važno da ne uzimamo te stvari zdravo za gotovo. Sve ovo što se danas dešava, sutra može da stane. Dakle, ova ekipa koja je dokazala da ima nule i da nema nikakve rezultate osim za sebe, se ponovo skupi. A oni su se najavili. To sa različitim... Pa ne, oni su najavili, dakle, Đilasova lista koju vode Marinika i Aleksić je jedna, druga lista Đilasova koju vodi Miloš Ivanović je druga i treća Đilasova lista koju vode Dveri i Zavetnici je treća. Oni su najavili koaliciju posle izbora. Oni su već najavili da će sarađivati. To nije pitanje. Imate tekst, a ovo ste dobro rekli, sad ću vam reći zašto. Imate tekst Miloša Kovića koji objašnjava to. Jedina dilema, da, on je bio na tom sastanku desničara gde su dogovarali da li da idu na listu jednu. Jedina tačka razdora
je bila da li treba pre izbora objaviti da će se ići sa Đilasom ili posle izbora. Dakle, jedni su rekli da to treba da bude deo koalicionog sporazuma, a drugi su rekli pa dobro, baš ne mora u koalicioni sporazum, ali ćemo svakako posle. Dakle, niko nije rekao nećemo, nego samo strateški šta će da uradi. A ovo ste dobro rekli na početku, da, zato što bi to ponovo bila koalicija 30 stranaka. Pa kako je Demokratska stranka ovako rascvjetala se? Ali vidite, oni su sad to sve što se rascvjetalo skupili na jednu gomilu i rekli sad smo mi jači nego ikad. Na osnovu čega vi to tvrdite? Šta to vas čini jačim nego ikad? Ona Demokratska stranka koja je bila jedinstvena, koja je imala nekakvu organizaciju, koja je imala vlast u mnogim lokalnim samoupravama, izgrađene neke lokalne lidere koji su ih redom napuštali, dakle ona nije mogla postigne Bog zna kakav rezultat. Pa šta ćete vi sad patrljici i ostaci ostataka da se skupite na gomilu? Pa jeste. Ja ne karikiram, ja stvarno tako mislim. Ja sam komšija demokratama ovde, a komšija sam i naprednjacima ovde. Između sam nekako. I ovi naprednjaci okupljaju se svake večeri, po 1000 ljudi bude tu sad za potpise kad je trebalo. Nisam mogao da verujem koliko je ljudi došlo. Kaže, sendvičari, plaćeni, ovi, ovakvi, onakvi, dobijaju ovo. Vidim, niko ništa nije dobio, bar nije odneo na moje oči, je li tako? Ali, a ispred demokratske partiture, tu ispred njihovog hrama, samo Draganina slika, Rakićka, nikog živog. Ovo ste dobro rekli, vidite, to je njihova ključna boljka. Oni samo rade sopstvenu promociju. I oni su svi lideri. Ona meni rekla na sastanku, kaže liderka, ja rekao, dobro, izvinite, nisam znao, da sam znao, ja bih vam se tako obraćao, ali oni su svi lideri, niko nikog ne sluša, svi imaju svoje mišljenje koje je obavezno suprotno od onoga koje je iznad njih, niko ne poštuje hijerarhiju, subordinaciju, vi ne možete da funkcionište, oni kažu to je, vi ste svi poltroni, vi ste ovo, vi ste Vučićevi robovi. Ne, mi prvo poštujemo i volimo Aleksandra Vučića, i kao lidera i kao političara koji je Srbiju zaista promenio na bolje. Sa druge strane, apsolutno je dokazao, dakle, nije tu stvar neke slepe vere ili ne znam ništa, dokazao čovjek da bolje vidi, da bolje ume. Je logično da pratiš onoga ko je bolji od tebe? Logično, pa nema ničeg logičnog, zato i jeste lider. Sa druge strane, oni su svi lideri, jer ona ne veruje da je Lutovac pametniji od nje, ona ne veruje da je Đilas pametniji od nje, nego ona veruje da je ona pametnija od njih. I onda su se zato raspali u paramparčad i sada svoj nerad podižu na nivo vrline. Neznanje i nerad podižu na nivo vrline. Jer to što ima 1000 ljudi u Vršcu da dođe da da potpis za SNS, to je što vi kažete, to su sendvičari, to su kupljeni, a nas zato što je 5, mi smo pravi, mi smo elita. A nema ni 5 ih nije bilo zaključane kancelarije. Žali Bože prostor. Žali Bože, ja se pitam, ko njima uopšte i takvim strankama obezbeđuje uslugu? Ne znam, valjda ima neko pravo. Da li ima nekakvo pravo? Pa valjda imaju, ne znam. To je opet državno. Znači ne plaćaju u državi zakup, ne plaćaju. Da su oni živi i zdravi. Ali u svakom slučaju ono što jeste problem, to je da ti ljudi takvi, sujetni, puni međusobnih sučeljavanja, međusobnih sukoba, ti ljudi jednostavno bi bili katastrofa za ovu zemlju i zaista bi Srbija stala. Pa ne, valjda to narod vidi, mislim, i osjeća. Ja se iskreno nadam. Ne znam, svakog petka ta Srbija protiv nasilja, mislim, ili kako se već ta njihova floskula zove, svakog petka se okupe oko spomenika Žarka Zrenjanina. Što su se baš tu rekao okupili, baš me čudi. I ja dođem, kaže, što si ti došao? Pa rekao, došao da prisustujem i ja da vas vidim ovde. Šta fali? Sam ja neko strano telo, element, tako. Što si došao? A njih 10 tu. Znači, znamo se u jednom malom gradu, vojvođanskom, svi se znamo kome pripada, znamo se privatno. Naravno. To je, ne znam, ali je tu poenta samo što oni, vidite, ta demokratska stranka je nastala na temeljima antikomunizma i ja mislim da bi mnogi osnivači demokratske stranke da ih vide gde se okupljaju i kako veličaju komunističke vođe i Tita i taj period, ozbiljno bi se počeli po glavi reći kako smo mi uspeli, gde smo mi ovde pogrešno skrenuli pa smo došli do ovde. Ali
Šalu do stranu. Pa dobro, nek se okuplja kom gde hoće, ali... Mi pričamo o stvarnim slikama sa ulice, iz života. Ono što jeste samo činjenica, to je da bi za Srbiju bilo pogubno da ti ljudi dobiju poverenje građana i ja se nadam da će ljudi porediti rezultate i kažem, to je najobjektivnije i najčistije. Pogledajte rezultate i glasate za rezultate. Ništa više. Gledajte šta kaže Klačar. Kaže, pojedinci pokušavaju da utiču na birače, na biračko telo, između ostalog. Uticaje imaju i komentatori, analitičari, istraživači, profesori, iako oni ne učestvuju na izborima, ali se bave izborima. Puno je aktera koji se na taj način bave izborima, kaže Klačar, a u stvari bave se ljudi koji nemaju šta drugo da rade. Pa to je onako, to smo uvezli. To su, što bi rekli Amerikanci, opinion makeri, dakle ljudi koji stvaraju određeno mnjenje, mišljenje u javnosti, pa žive od svoje profesije. Neki su glumci, neki su pevači, neki su ovo, neki znači, su ono. Imaju neku svoju profesiju, a politika im je hobi otprilike. Pa ne, to sam teo... Inače, od države uredno naplate svoje angažovanje, uzmu ogromne pare, 2-3 miliona evra, a onda posle pljuju po toj državi kako ništa ne valja i tako dalje i tako dalje. Šta ćete, takvi karakteri. Međutim, ono što je činjenica, to je da, pored ovoga, dakle, to je na neki način redovan folklor, ajde da tako kažemo, na izborima. Imamo i ova lažna istraživanja javnog mnjenja, mada niko ne glasa za ovu ili onu stranku zato što u nekoj istraživanju piše da je ta stranka na tom i tom nivou. To nije opredeljujuće. Ljudi glasaju za lidere, glasaju za onog koga imaju poverenja, a ne da glasaju za rezultate, za program, za budućnost, a ne da glasuju zbog toga što je neko pronašao. Ali šta je tu poenta? Ovo što ste rekli, šta oni rade? Oni lažnim istraživanjima stvaraju atmosferu da će, malte ne, pobeda naše liste, Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, da će to biti malte ne iznenađenje. Da oni to hoće da urade, da kažu, nije niko ni glasao za njih, to je lažnim istraživanjima sebi podižu rejting, a nama spuštaju rejting, da bi sutra kada njihov rejting bude bio realan, a naš bude na svom nivou na kom treba da bude, rekli, a otkud njima toliko, oni su nama pokrali glas, ajmo na ulicu da to branimo. To je njihova poenta i to je ono što oni hoće. Ja sam uveren da u tome neće uspeti iz prostog razloga što oni će imati kontrolore na svakom biračkom mestu, imaju mogućnosti da sve iskontrolišu. I do sad su imali. Imali i potpisali sve zapisnike i onda kukali kako nisu bili pošteni. Kako je nešto podmetnuto, kako su neki listići ovako. Oni su prihvatili mandate u Skupštini i rekli kako izbori nisu bili pošteni. Pa čekaj, što su uzeli mandat? Što su potvrdio mandat? Ako imaš kažu, ne treba mi vlast, ne treba mi mandat, šta će mi mandat, to su namešteni izbori, šta će mi mandat u nameštenoj skupštini. No, oni prihvatili mandate, uzeli plate, zauzeli restoran, okupirali, potamanili ćevapčiće one, kako se zove, i super. A mandati nisu, a izbori nisu, pa kako nisu fair? I poluprazna skupštinska sala. Prazna, skroz. Ono je bilo strašno, znači, oni lepo dobiju za to pare, narod se pita. Oni za to dobiju pare i iz nekog budžaka tamo posmatra ili ne posmatra, ide obavlja privatne poslove. Završili smo mandat tako što su poslanici vladajuće većine sedeli u sali, bilo je brojem slovom 5 poslanika opozicije. Od svih stranaka, dakle, 5. Slovom i brojem 5. Posle se pojavilo još 2-3, nešto ušli, kratko bili, izašli, otišli. Šta ti ljudi rade? To je njima korzo. Oni to korziraju. Ali šta je to? Oni dođu, uslikaju se, objave to na društvenim mrežama i idemo dalje. Pa ko što koleginica Rakić radi, dakle ona ode na most, uslika se, ajde blokiramo most, ne dođe niko, idem kući, ovo objavim, evo ja probala, niko nije došao. Ove tamo posjetio Milivojević i Ćuta. Važno nam je da znamo ko rukovodi i ko im daje savete, to je bitno i dobro da su sami otkrili. Ali hoću da kažem, oni se sami predstavljaju. Da, ali zapravo ta neka nova realnost sa društvenim mrežama i tako dalje uzela danak i oni jednostavno se za to najviše... Društvene mreže su sad kreirale neki novi. Pa jesu. Je li tako? One su dosta odgovorne za to kakvu atmosferu imamo u Skupštini. One su dosta odgovorne za to, jer oni jednostavno prave klipovi, tačno vidite, pošto ajde, prisutan sam jer moram da budem prisutan na društvenim mrežama, pa naravno. Ali uglavnom i ne radim ja, nego radi jedan moj prijatelj koji se razume u to, ja ne znam da napravim i da uradim sve.
ali poenta je samo u tome da tačno vidite, osjetite kada govori za društvene mreže. Tačno osjetite kada to radi, zato što zna da će to da bude kao emitovano i da će to da zagrizu ljudi, da im se to sviđa. Tačno osjetite moment kada to radi. A da to bude poslastica. Tako je. I samo, čim krene nešto, odmah telefoni, idemo odavde snima, ovako snima. To se unose u lice. To je sve lažna kako smo mi izdržali onu sednicu kada su pravili oni cirkus sa onim vuvuzelama i onim. Pa to je zaverovali ili ne. Znači, dođe Ćuta sa onom njegovom poslanicom i u lice se unose ljudima, govore svašta. Da, ali gde su tu skupštinska neka pravila ili ljudska pravila ponašanja? Pa ljudski pravila ponašanja sa njihove strane nema, a što se tiče skupštinskih pravila, vi da ih primenite, oni vrište. Pa evo, notorni Vladeta Janković kaže, pazite koja je to tek manipulacija, kaže, izrečeno je 67 opomena opoziciji, a vlasti ni jedna, kako smo mi jadni ugnjeteni. A znate šta je poenta? Poenta da sam ja predsjednik administrativnog odbora, koji ni jednu tu opomenu, jednom smo samo stavili i posle toga više ni jednom nismo stavili na dnevni red da kažnjavamo poslanike novčano za to što su radili. Zato što upravo hoću da im pokažem da nije to poenta, nego da poenta da se civilizuju. Nije stvar u tome da ja nekome odvajam od usta. Komercijala. Nego je poenta u tome da se ponašate civilizovano. Pa da, što se vi više ponašate demokratski više od njih i civilizacijski, oni sve više se unose i u lice i izazivaju. Pa to je, ja ne bi trpeo te izazove. Moramo, mi moramo zbog prosto toga što znamo šta nam je cilj. Nama nije cilj da se s njima obračunavamo i da se s njima svađamo. Nas ne vodi mržnja. Nas vodi želja da pomognemo našoj zemlji, da bude bolje, da ljudi žive bolje, da narod živi bolje, da se grade putevi, da se grade pruge, to je poenta, da se rekonstruišu bolnice, skupuju ti bolnički aparati, da se ljudi mogu da vode računa o svom zdravlju. Opremljene bolnice, ko svemirski brod. A ne da se mi bavimo time da li neko mrzi ili voli ovog ili onog. Koga briga da li ja nekog volim ili mrzim. Ja nikog od njih, stvarno nikog od njih nemam, apsolutno nikakvu vrstu mržnje ovoliko, ni prema kome od njih. Čak i prema onima koji su mi pretili, onima koji su me psovali, prosto nemam. Ali to je neki rat politički, je li tako neka... Mi sukobljavamo, a šta je problem? To bi trebalo bude sukob mišljenja i sukob programa. A mi s jedne strane imamo programe, a s druge strane imamo vređanje, imamo maltretiranje, imamo pretnje, i onda to stvarno postoji ta neka verovatnoća da to preraste u nekakav stvarno sukob, ali eto, zahvaljujući nama. I pritom oni, ali pazite koja je to priča. Ja bih razumeo da njih ima 120, ko što je nas bilo u sali. Pa njih 120 kao nagradena. Ne, njih 5-6, ostane ih u sali i sad oni prave cirkus, a mi sedimo i čekamo da to prođe, da završimo posao. Najgore je bilo, mi donosimo rebalans budžeta, usvajamo, koji će da donese penzije penzionerima, povećanje i isplata. Da, oni opstruišu. Što mrzite penzionere? Šta vam smetaju ti ljudi, aman? Isplata ovo, da je bilo i ono isplata za... A to su i mame i tate. Za decu, za majke sa decom. Za majke sa decom bilo ono 10.000 dinara što je bilo. Znači isto priča, oni, što mrzite ljude, što ne date im da... Okej. Pa to nisu naprednjaci. Pa da, to su građani Srbije. Pa nisam baš čuo da su se oni tako odricali tih sredstava, tako da... Pa ja ne znam. Uredno su primali plate. Neki od njih su prvi put zaposleni, neki od njih su u tih 500 i nešto hiljada koje smo zaposlili, jer su neki od njih koji su ušli u skupštinu po prvi put dobili radno mesto i radnu knjižicu. Oni ne znaju šta je to. Dakle, oni su radili projekte, oni su radili neke stvari, ali nisu nikad bili prijavljeni i dobili pare kao platu, kao zaradu. Dakle, evo, prvi put su se zaposlili, eto, Vučić ih zaposlili. Zato što je spustio cenzus na 3%. Inače bi ostali nezaposleni. Tako je, i nisu imali knjižicu na prednjačku. Ne, to je. Ja ne znam, valjda će se opametiti, što kaže naš narod. Ja se nadam, bilo bi dobro zbog Srbije. Bilo bi dobro zbog Srbije, bilo bi dobro za nas, a bilo bi dobro i za zemlju, da imamo jaku i ozbiljnu opoziciju. I da se nastavi kako kažem, razvojni put. Ne, to svakako, ali kažem, za zemlju bi bilo dobro da imamo ozbiljnu opoziciju. Jer bi se i... A na to mislite? Da, jer u tom smislu bilo bi dobro da se uozbilje, bilo bi dobro za zemlju. Dakle, da se pojave alternative, pa će se to smenjivati na vlast. Ne moraju da ali oni su budu bliski uz vlast, ali budu bliski uz narod. Tako je, a oni narod preziru zato što podržava Vučića, a vlast mrze.
To je bolest. A hoće da se bavi politikom u Srbiji. Pa kako? Ko da glasa za tebe, lepi brate, kad ti sve mrziš? Ti treba da ubediš tog koji glasa za nas da glasa sutra za tebe, a ti ga vređaš i govoriš mu svašta. Imaš argumente. Skrezubi, sendvičari, stoka, botovi, nema šta ne kažeš. Ja čuvam i pratim godinama, ja pratim samo iz novine, ja sam pasionirani sakupljač ovih novinskih isečaka i tako dalje i pratim kontinuitet zapravo. I vidim da se vi držite onoga što ste obećali. Trudimo se da ispunimo ono što su želje naroda i ono što su potrebe građana Srbije. I bez obzira ko pripada. Pa ne, kako vi kad podignete penzije, ne kaže se, podižemo penzije za glasače Srpske napredne stranke. Dakle, penzije 5,5%, isplaćuju se ovog meseca, se isplaćuju već uvećane penzije od 5,5% za sve penzionere. Pa penzioneri sami kažu, nikad ovako nije bilo. Pa oni sledeće godine će imati penziju prosečno 390 €. I sad nek imam preko milion, je li tako, penzionera, ima ih 1.300.000, 400.000, i svi nek glasaju za svoje povećane penzije i eto odakle pobjede. Oni neće da gledaju to, oni ne posmatraju to tako i to je to. A ja se nadam da će, kažem, ljudi pratiti rezultate. Neki neće gledati zbog sinova i ćeri koji će uticati na njih. Imamo mi i mlađe populacije, mi sasvim dobro stojimo, čak blizu smo onog rejtinga koji nam je prosečan, tako da u tom smislu mladi ljudi tekako vide i da se borimo za njih i zaposlenost mladih je mnogo veća danas nego što je bilo u njihovo vreme. Rok na koji se čeka posao za mladih je mnogo kraći nego što je bilo u ono vreme, ali moramo još više. I svesni smo toga i hoćemo, ali ono što kažem, šta je suština? Mi smo rezultatima koje smo postigli do sada pokazali da mi umemo i možemo da realizujemo ono što obećavamo. A kako će oni da realizuju ono što govore kad nemaju apsolutno nikoga, jedan jedini rezultat? Iluzija nekakva. To je kao da vi sada dovedete u OFK Vršac centarfora koji nikad u životu nije dao gol. A vama je obećao da će sigurno da da 20 golova na polusezoni. Pa jel biste mu poverovali? Samo onaj ko baš ne razmišlja nepametni. Dakle, to je to. Dakle, onaj ko ništa nije napravio, ko ništa nije uradio, ko ništa nije izgradio, on kaže, ja ću biti dopak. Na osnovu čega ti to tvrdiš? Ja bih voleo da se nas dvojica vidimo i posle 17. Evo, dogovoreno obećao. I ja vas zovem, ako zaboravite kojim slučajem, i onda da perfektuišemo sve ovo o čemu smo pričali. Pričali smo pred one izbore, pričamo pred ove izbore. A pošto će 4 godine biti bez izbora, da se ne bi viđali tek za 4 godine, evo, obećavam posle izbora. Ja se zahvaljujem što ste bili u Vršcu.